vrlo često sam ja i tema sprdnje za jebanci na ovaj onaj način i to mi je super, meni to ništa ne smeta. Najviše mi živcira kad ljudi tumače dolje kao da oni nešto znaju o meni i pričaju, a potpuno to neistina. Recimo, bila je glupa situacija, imamo onu krušku. I sad on dolje lik piše ovako posto, on kuži da mi namještamo sve kako namještamo, ko dolazi, izlazi, ono suludo, mi ne znamo otvoriti. Taj, kad se izduše onaj, mi moramo zvati servis te ljude da dođu to na puha. Znači, toliko se kužimo u to i ne kužimo. I sad ljudi dolje imaju cijelu teror, onda mi pička ti materem, sad ću ja tebi napisati šta ti znaš. Skuži, onda kažeš da. Daj, volim te, ono, super, ti znaš pa znaš za sebe i to je to.